A sa nama su jutros tri sjajna studenta Građevinskog fakulteta koji su pobedili na finalnom nacionalnom takmičenju u upravljanju projektima koji je održano na FON-u u Beogradu. Oni će se za nekoliko dana takmičiti sa timovima ostalih evropskih fakulteta na međunarodnom takmičenju koje se održava u Firenci. Šta očekuju? Da li su spremni? Kako će se predstaviti? Saznaćemo od njih. Tu je Maša Đorđević, Željko Marinković i Enes Gusinjac, svi sa smera menadžment, tehnologija i informatika u građevinarstvu. I tu je i profesor Predrag Petronijević, koji je njihov mentor. Dobro jutro, dobro nam došli i čestitke od srca. Dobro jutro. Evo, Maša, sa tobom da krenemo. Kako je bilo na takmičenju? Da li je bilo teško? Da li je bilo treme? Da li je bilo neizvesnosti? Pa, dobar dan i dobro jutro pre svega. Bilo je treme, bilo je neizvesnosti, bilo je neobično. Prvi put smo se uprobali u takmičarskom delu. Dobro smo se snašli, koliko vidim. Lepo nam je bilo. To je bilo 6 timova koji su se takmičili zajedno s nama na Fakultetu organizacijnih nauka. I eto, sve je prošlo kako treba na kraju. I u najboljem redu. Takmičenje se sastojalo iz dva dela, simulacija i društvene igre. Pa nam objasnite o čemu je reč. Pa da, ta simulacija, u stvari, taj prvi početni deo, je nešto nalik na simulaciju jedne firme zapravo. Odnosno, vi imate neke probleme u firmi, neke, da kažem, početne parametre i onda donosite odluke na osnovu toga i pratite rezultate iz nedelje u nedelju i donosite nove odluke sa ciljem da ispunite vaše početno zacrtane ciljeve, da kažem, koji su da ne prekoračite budžet, da stignete u određenom roku i da svi radnici budu zadovoljni. To je bio prvi deo. A posle drugi deo, nazvan društvena igra, to je gde smo mi u stvari zajedno timski takođe rešavali jedan problem koji je simulacija nekog stvarnog problema u firmi, koji je bio raspodela kadrova po, to je raspodela vaših zaposlenih po aktivnostima koje treba da obavite. Bio je tu iskriveni treći deo gde su njihovi članovi žire u stvari pratili kako se mi ponašamo, da li lepo funkcionišemo timski, kako se nosimo sa stresom itd. Dobro, to znači da, ako sam dobro shvatila, ocenjivali su se spretnost, brzina, organizacija, je li tako? Bilo teško uskladiti sve to? Pa iskreno... I šta je bilo najteže? Najteže i ujedno i najveći izazov koji bih rekao da je bio tokom izrade takmičenja jeste bila komunikacija. Znači, sve to što ste rekli spakovano ujedno. Kako to na efikasan način saopštiti drugom timskom igraču sa kojim treba da se dođe do nekog zajedničkog cilja. Tako da rekao bih da je komunikacija sigurno jedan od najvećih izazova. A osim toga ocenjuje se, što i kolega rekao, vreme, budžet i motivacija radnika na kraju projekta. Dobro. I sve je to nekako zamišljeno da izgleda kao da ste zaista na radnom mestu, kao da zaista imate neke rokove, pa vas šef požuruje, pa tako, jel sam dobro shvatila? Pa jeste. Nekako organizatori su fino smislili ideju da nabijaju tenziju na projektu. Znači imali ste neki pritisak, je li, kao izazov? Baš je bila onako simulacija prave situacije, ne samo u smislu programa, već u smislu atmosfere. I onda mislim da je to bilo jedno jako lijepo iskustvo za sve nas. Toliko i tenzično, ali toliko i lijepo. Lepo. Profesore, kako ste vi zadovoljni? Da li ste zadovoljni znanjem koje su vaši studenti pokazali na takmičenju? Veoma smo zadovoljni njihovim uspehom. Mi školujemo građevinske inženjere. Dobro. I svo njihovo znanje iz upravljanja projektima oslonjeno je na poznavanje tehnologije u građevinarstvu. E sad, na ovom takmičenju oni su imali priliku da se oprobaju upravljanju projektom koji nema veze sa građevinarstvom. I oni su se tu dobro pokazali. Znači, videlo se da znaju... Da li biste vi ovako, kada sada vidite koliko znaju, da li da upravljaju nekim projektom zaista, čak i recimo nekim, da kažem, u nekoj firmi gde ste možda vi nadređeni i tako dalje? Ma, apsolutno. Oni su pokazali da postoji ta multidisciplinarnost, da mogu da odlučuju i da prenose svoja znanja i na različite druge oblasti, da mogu da rade u različitim timovima i to je ono što se danas veoma ceni u privredi. Dobro, a ima li reakcije u građevinskim firmama? Da li je bio tu neko da ponudi posao, da kaže ova deca su sjajna, želim da rade kod nas?
Ima. Generalno, za našim studentima postoji veliko interesovanje. Nemate nezaposlenih građevinskih inženjera, naših diplomaca. Građevinske firme organizuju stajan stipendija, recimo svake godine, gde nude stipendije i pokušavaju da regrutuju studente već na trećoj godini. Dobre. E sad, kad se dogodi nešto ovako, neki ovakav lep događaj, tada interesovanje još uvek raste. Evo, recimo, imamo dve velike firme građevinske naše, s kojima inače sarađujemo, koji su odmah ponudile sponzorstvo da nagrade na neki način ove naše studente. Da, sada me interesuje zašto je projektni management sve popularniji. Šta vi kažete? Pa sve je popularniji iz razloga što je profesor rekao, ta multidisciplinarnost. Jednostavno, kada si spreman da vodiš jedan građevinski projekat, ti u suštini možeš da vodiš i bilo koji drugi projekat, što smo mi tu i pokazali, jer projekat koji smo mi vodili je bila proizvodnja štampača, što ne da nema veze sa izgradnjom zgrade, nego nema veze sa građevinarstvom uopšte. A ti kao, da kažem, školovan i spreman upravnik projekta ili project manager, si spreman da se uhvatiš u koštac sa bilo čim. I onda sama ta širina znanja koju dobijaš, da kažem, obrazovanjem za project managera, u stvari to je to šta izaziva potražnju od strane privrede. Maša, a koliko je teško prilagoditi se u datom trenutku ovakvim izazovima koji nemaju mnogo? Pa nama je iskreno, mislim da i oni dele mišljenje sa mnom, bilo je dosta je bilo novo to za nas. I u tom momentu kada se održava takmičenje, tu se dešava neko vremensko ograničenje, moramo da reagujemo brzo, svašta se dešava, ali na kraju se to, da kažem, ishendluje kako treba. Dobro je bilo. Da, samo moramo i dalje malo se uvežbamo oko toga da bude još bolje. Profesore, da li ste strogi prema studentima? Yes. Zahtevate znanje, preciznost? Inženjeri moraju da budu precizni pre svega? Mi želimo da im damo neki analitički način razmišljanja. Njima se sa završetkom školovanja ne završava proces obrazovanja. Oni mora da nastave da rade i dalje. Jako brzo će oni završiti fakultet i nastavit će svoju karijeru, ali mora da nastave sa svojom ličnom edukacijom. Znači, ono što je naš cilj, to je da im damo osnovna znanja i da im damo način razmišljanja koji treba da usvoje, analitički mozak, ajde kažemo, i da na taj način oni budu spremni da u narednim godinama koji ih čekaju usavršavaju svoje znanje i svoju karijeru. Da, evo, rekli smo da vas očekuje novo takmičenje u Firenci. Da li ste spremni? Pripreme su u toku i nada se da ćemo biti u potpunosti spremni. I pitanje za studente, da li je profesor strog? On je rekao da jeste. Šta vi kažete? Se slažete sa njim? Slažemo se sa njim, da. Strog, ali pravičan je. Pravičan, uvek pravičan. I to je ono što je bitno, u stvari. Kažu da je jedan od najomiljenijih profesora na građevinskom fakultetu, je li to tačno? Nećemo, ajde baš da ga hvalimo previše, da se ne iskvari. Da ga ne hvalimo, dobro. Mnogo vam hvala na gostovanju, mnogo sreće vam želimo na takmičenju, pa da se vidimo sa ovako lepim i lepšim još peharom posle Firence. Hvala. Hvala. Hvala i vama još jednom. Ostanite uz RTS, brzo se vraćamo.